Ekonomija wellnessa nekako sve više i više dolazi u fokus svih ljudi u celom svetu pa i u Srbiji. Gold Gondola se priključila aktivnostima unapređenja, da kažem, i zdravlja i promocije aktivnih stilova života. I s tim u vezi mi smo organizovali dane zdravlja, wellnessa i aktivnosti na polju u prirodi. I svaki dan imamo neke interesantne sadržaje koje u stvari potpuno oslobađaju od stresa kojim se nakunimo negde na asfaltu, u školi, na poslu i tako dalje. Isto tako potpuno rekreiramo telo i osvežimo čitav organizam, osvežimo naš um kroz ovo druženje u prirodi. Tako da kroz vožnju gondolom i kroz različite sadržaje ovde na međustanici i na poslednjoj stanici utičemo na opštu dobrobit čovekovog organizma, to su naši korisnici prepoznali. Sve više i više njih dolazi upravo ovde na međustanicu, izlazi i tu ima mogućnost da se bavi streličarstvom, da nauči neke interesantne stvari o paraglajdingu, da dobije popust na tandem let u okviru paraglajding kluba Zlatibor. Takođe imaju mogućnost na vrhu Tornika da se bave nekim starim zanatima, da nauče nešto o istoriji i tradiciji Zlatibora. Uz to imamo i šetnje sa čigotom sredom, kako ovde na međustanici, tako i na vrhu Tornika. I uvek svakog petka tu su nam nutricionisti i zdravstveni radnici iz specijalne bolnice Čigota koji pružaju besplatne savete vezano za ishranu, uopšte za zdrav život i mogu da se degustiraju neki interesantni zlatiborski, a zdravi proizvodi upravo na vrhu Tornika. Tako da svaki dan smo nešto organizovali u cilju promocije baš aktivnih stilova života, unapređenja prosto korišćenja svih onih prirodnih resursa na najbolji mogući način koji se nalaze na trasi gondole. Imamo sreću da gondola posle samo jedan minut vodi putnike već dalje iz centra, iz urbanog dela Zlatibora prema prirodi, prelepim pašnjacima, divnim borovima, divnim šumama preko Ribničkog jezera, tako da zaista to uživanje može da bude celodnevno i što je najvažnije, može da bude za celu porodicu. Kada bi smanjili vreme čekanja u redu za vožnjom gondolom, u prethodnom periodu nabavili smo novih 18 kabina, tako da je trenutni broj kabina 72, a samim tim i broj kapacitet putnika smo povećali sa 600 na 800 putnika na sat. U tom prethodnom periodu radili smo i sve neophodne tehničke preglede koji su prema protokolu od samog proizvođača dati, tako da bezbednost i zadovoljstvo putnika bude na maksimalnom nivou. Ograničenja pri vožnji gondolom ne postoje, tako da i sama lica sa posebnim potrebama se bez bilo kakve potrebe mogu se voziti. A takođe novina je i to da se i kućni ljubimci od sada mogu voziti sa svojim pratiocima.